Znam da ovde ništa nema da se smeni. Svi ti dadov me, na tacla. Vaka ni vraćaš. Daj lična karta. Tino, na pola večer ne se sjećam. Idiot. Znam neka političari ime sa užas. Ama nema drugi. I ti imaš dokaze za to. Odgovaraš o nikoj, ližeš o nikoj zatvor. Znam neka vozdohov je užas, ama nema drug. Što sakaš ti ima? Svi te znaje me kada še vrijeme. To je skoro praksa ovde. Tradicija. Znam neka ja sam od ovde i neka ovde pripadam. Samo nima da mi kažeš da ga sve ovo radi jama. Alek, moram da znam na što sme. Zašto ko ti veke sama se odlučila sve? Mi praviš raboti pozadi grb. Sve, slegoj. Kaj nas u familija je normalno to, da brcame so prst u oči. Kockanjevo ti je samo vadenje od gomna. Cel život mi je mene vadenje od gomna. To božao. Tako li za sivu? Во ни една варијанта јас не би сакал да се родам во некоја друга фамилија.